Dobar dan svima. Krajem novembra 2022. su u Podgorici u muzičkom centru održani prvi crnogorski dani arhitekture. Iskoristili smo priliku razgovarati sa predavačima. Arhitektura u vremenu interneta biva pogrešno protumačena kao slika, kao razglednica, lišena svojih ostalih karakteristika, procesa i konteksta. Želimo približiti vas arhitekturi, a prostor koji vas okružuje približiti vama, kako bi ga zajedno sa više pažnje promatrali i učinili što boljim mjestom za život. Dobrodošli. Profesor Vasa Perović. Od kada je 1992. zamijenio Beograd Amsterdamom i najprestižnijom školom za arhitektonske postdiplomce Berlache institutom, njemu su pisane velike stvari. Nakon Berlachea 1994. otvara studio Bevk Perović sa mladim kolegom Matijom Bevkom u Ljubljani. Od nagrada u Sloveniji i Evropi imaju zapravo sve. Bira sredinu u kojoj stvara najbolje i nastavljajući rad plečnika i ravnikara, uz ogroman napor pozicionira Sloveniju na mapu savremene arhitektonske Evrope. Izlazi i van granica zemlje i sa puno uspjeha svoj hljeb gradi putem arhitektonskih konkursa, takmičenja. Vjerovatno jedan od najkompletnijih ljudi u svijetu arhitekture ovih prostora. Profesor Vasa Perović. Uživajte. Dobar dan, profesore. Zdravo. Dobrodošli u Podgoricu, Crnu Goru. Hvala. Upravo se završio panel nakon vašeg predavanja na prvim crnogorskim danima arhitekture. I dosta je bilo priča o nekoj legislativi, o konkursima, o potencijalnom uređenju cijele infrastrukture da bi konkursi mogli da budu realizovani na ovoj sredini. Ja bih da malo promijenimo temu na trenutak i da probamo da nekako se vratimo neki period unazad i recimo kad sam razmišljao nešto o vama, onda je bilo mi je tema kao 92. godina, nije bilo baš nešto specijalno kvalitetno boraviti ovdje na ovim prostorima uopšte. A opet 92. godina na Institutu Berlache kod Kenneth Frantona i Elie Zengilas, mislim da je bilo nešto što je svaki mladi arhitekta u principu u tom trenutku želio. Je najbolja škola za postdiplomce od 92. do 94. ste u Amsterdamu. Volio bih da nam objasnite koliko vas je ta promjena prilično onako klimavim godinama, opet za vas formativnom periodu, koliko vas je ona zapravo kodirala, ne samo po pitanju Berlache, nego i po pitanju života u Amsterdamu. Apsolutno je bila od fundamentalnog značaja za moj privatni i profesionalni život. Tako da, ja sam otišao tamo na postdiplomski studij, znači završio sam fakultet u Beogradu, onda sam otišao u Amsterdam, tamo sam imao taj dve godine postdiplomskog studija, ali to su bile neke, za mene, meni se čini, recimo, profesionalno, apsolutno fundamentalne godine. To je bila ta srećna okolnost, da je ta škola bila na vrhuncu, da je to bila neka, bih rekao, jako ekskluzivna u arhitektonskom ili recimo intelektualnom arhitektonskom smislu situacija da je 12 studenata i recimo 3, 4 ili 5 top profesora u suštini u nekom vrlo malom environmentu funkcionisalo za dve godine zajedno. I ti ljudi koje si pomenuo su bili naravno jako bitni, zašto su Frampton i Elie Zengilas bili moji mentori za magisterijum. Tako da, ja, naravno da je to, da sam, mislim, to je malo bila i situacija sreće, naravno. Škola je posle, sa odlaskom Hermana Herzbergera kao šefa škole, škola posle dosta promenila svoj profil i postala dosta drugačija, ne znam, bolja, slabija, to je sad stvar mišljenja, po mojem mišljenju slabija, zašto tada kada smo mi bili tamo je bila to neka platforma relativno jako otvorena, koja je apsolutno celu arhitektonsku ili scenu razmišljanja arhitekture povezivala u jednu. Postali su svi polovi razmišljanja, nije bila tako directional. Tako da ja, naravno da je to bilo jako bitno, ja mislim da jako puno stvari koje ja danas govorim dolaze u stvari iz tog iskustva, ne toliko iz iskustva Beograda, mislim, nažalost, na sreću, ili pa to je fakat, nego iz tog iskustva koje sam imao posle studija u Beogradu. Naravno, studija u Beogradu bio bitan zašto bi dao sve fundamentals znanja, ali taj način razmišljanja o arhitekturi kao, recimo da kažeš, kategoriji koja je istovremeno i kulturna, i politička, i ekonomska,
istovremeno u preklapanju, ja mislim da je to nekako došlo iz te situacije u kojoj sam bio posle studija u Beogradu. Tako da mi se čini da, mislim, kažem da je to bilo bitno. To ne znači da je to bio recept. Posle toga me je 1000 mojih sobstvenih studenta pitao odim savjetom u kojoj bi sad oni školu išli u tom trenutku u kojem oni odlaze na postdiplomski. Ne postoje recepti. Ja sam imao možda malo, da kažeš, tvrdoglavost, pa malo sreću da sam u nekom tom trenutku našao neku pravu tačku za sebe i da mi je to u tom trenutku pomagalo. Jako teško da daješ to kao recept sa drugima. Sad treba da idete u tu školu zato što tamo ćete sigurno postanete... Ne postaje pravo. Da. Htio bih, najčešće su ovakvi skupovi koji su striktno vezani za jednu struku. Mm-hmm. Mislim, ne najčešće, ali znaju se nevezano koje struci je zapravo riječ. Da se pretvore u neku vrstu lamenta nad sobstvenom sudbinom, razumijete? Da. Volio bih da nam vi kažete iz vašeg iskustva, od 97. imate studio u Sloveniji i imate možda i tu nešto, na koji način bi arhitekti ovdje trebalo da budu proaktivni i da oni zapravo malo više preuzmu odgovornost? O tom lamentovanju se 100% slažem sa tobom, zato što mi se čini da je to jako često i naravno ja sam vrlo lično nesklon tome, zato što mi se čini da u suštini samo da se nešto žalimo je relativno nekonstruktivna metoda, zato što na neki način samo ocrta taj situaciju, ne? Ali na neki način ne ponudi nikakve mogućnosti za promjene. Ja mislim da su promjene uvek nužne, i u Sloveniji danas, ne govorim, promjene u našoj profesiji su uvek nužne i uvek moraš da gledaš tvoju trenutnu situaciju sa tim potencijalom da se stvari u nekim malim koracima promjene. Malo mi se čini da vrlo često ti lamentaši, da recimo da kažeš, razmišljaju o tome da su potrebne neke strašne fundamentalne promjene. Sve stvari se menjaju korak po korak. U arhitekturi i u svakoj drugoj profesiji. I ti koraci nisu nužno jedan za drugim isti i mogu da budu jako mali pa da se u suštini stvari jako puno promene. Ako recimo bi komora samo uspela da poveže ideju javne nabavke i konkursa, što bi trebalo da napravi samo u jednoj situaciji, na jednom konkursu sa dogovorom sa jednim klijentom, ministarstvom za X recimo, bi u bistvu polako krenula da se kotrlja to. Tako da ja mislim da su ti, ja nisam od tih ljudi koji se stalno žale, odnosno koristim hendikep situacije samo kao konstrukcijski, recimo tkivo za promjenu. Reakciju, tako. Htio bih da znam, dosta toga je rečeno vama kao arhitekti, mislim. Dosta i predavanja držite, dosta toga se može naći na internetu. Ja bih volio da dosta je rečeno i o vašim konkursnim radovima, zapravo danas ste pričali o nekim koji meni to bilo ekstremno interesantno, zato što oni zapravo niste dobili nagradu na tim konkursima, dobro, potpuno iskreno. I to je neko naličje zapravo cijele jedne prakse. Da, pa to je meni bilo jako interesantno, zato što, naravno, pokušao sam isto pokažem da i onako 1000 tih stvari dobiješ, pa izgubiš, pa ne znam šta. Ali u principu uvek ostaje taj neki proces razmišljanja koji se ugrađuje u nešto što ćeš u budućnosti raditi. Naravno, izgubili smo Filharmoniju u Beogradu, ali smo onda taj način razmišljanja upotrebili za neki drugi projekat koji se desio posle toga. Ili pre toga smo izgubili taj muzej nauke u Ljubljani, ali smo onda elemente toga upotrebili za Filharmoniju u Beogradu. Tako da to je sve, recimo, da kažeš, taj neki rad je neki baggage ili neki taj, da kažeš, polje s kojim posle operišemo u budućnosti, tako da to nije izgubljeno za mene. Problem je da ne možemo da komuniciramo mi o tom, znači ne možeš ti izgubljene konkurse da objavljuješ, koga to zanima, ne? Ovo je bila dobra prilika da ih pokažeš, ali u principu ja mislim da to iskustvo uvek koristimo. Sad, kao što sam rekao, za nas je arhitektonski konkurs bio osnovni model da smo uopšte dobili i svoje prve projekte i dan danas da na taj način dobijamo projekte. Tako da se mi čini kao skoro, ja bih rekao, u našoj karijeri to je bio skoro jedini način. Ja sam u Sloveniju došao kao totalni outsider iz Holandije. Moj partner je tad kad sam ja došao u Sloveniju, kad smo im počeli da radimo zajedno, bio student, tako da apsolutni outsider. Tako da nismo došli iz nekog socijalnog miljeja koji bi automatski značio da možemo da dođemo u neke pozicije. Mene bi bilo vjerojatno mnogo ugodnije da sam ili ostao u Amsterdamu gdje sam u tom trenutku već bio established ili da sam se vratio u Beograd gdje su me poznavali i gdje sam pre toga radio na faksu jednu godinu. Ne? Tako da smo iz te tabule raze kroz prve konkurse nekako došli do nekog početka karijera, onda krene da se kotrlja, naravno, ta...
grudva snega. Ne bih vas još dugo zadržavao, samo mi je interesantno. Jedan ste od rijetkih govornika, mislim, uopšte ovdje, predavača ili uopšte ljudi koji su imao priliku da upoznam da je gro svoje prakse gradio putem konkursa. Mene interesuje ostatak te priče. To ste rekli, preko 90% ste zapravo posla stekli na kvalitativnim metodama. A šta je sa onim sa direktnim ugovaranjem? Nešto mi se učinilo u jednom trenutku danas da ste, volio bi da napravite tu paralelu između studija Beg-Perović na konkursu i Beg-Perovića. Tačno to je. To sam učinilo, to sam u nekom trenutku hteo da kažem, da u suštini si, kada dobiješ direktnu narudžbinu, relativno manje motivisan. Nije to stvar klijenta da ti nameće to što je Vlada Learica rekao, da kao klijent ti nameće svoje mišljenje. Ne. Nego u suštini, Matija i ja smo super kompetitivi. Nama treba ta situacija stresa od konkursa da stvari pokušamo da poguramo napred. Ako nam ti daš program i od nas očekuješ, recimo imamo sad taj trenutak naručeno ispred džami, ispred tog islamskog kulturnog centra, imamo 350 stanova koje neki engleski fond finansira. To je direktna narudžbina. Imam mnogo više teškoća sa tim, iako smo stanove radili 1000 puta u životu i sagradili smo ih 1 milijardu, doduše, ovo su sad negde pored naše džamije stoje, tako da nam je jako bitno da nađemo neku artikulaciju koja neće biti agresivna do našeg starog projekta, pa istovremeno neće biti potpuno, da kažeš, anonimna, istovremeno. Tako da, ali smo obojica razgovarali, koliko bi u bistvu, da smo radili taj isti projekat u kontekstu konkursa, koliko bi u suštini drugačije se postavili. Tako da ja mislim da konkurs je i kao to, kao tako, ne samo za dobijanje posla, nego za to što, makar u našem slučaju, nas natera da na drugi način razmišljamo o realnosti. Hormonalna promjena. Da, da. Na drugi način gledaš realnost, zato što u suštini nije onda samo ideja kako da to sad ja proizvedem, nego u suštini kako da predložim nešto što će da transformiše tu realnost koju gledamo svaki dan, da je rasklopi i sklopi u nešto drugo. Tako je, dosta ste se bavili zapravo uslovima i uslovljenostima uopšte kroz vašu karijeru. Mene interesuje još jedna strana priča o kojoj nije toliko rečeno, a to je kakvi su vas Perović i Matija Bev kao klijenti? Misliš, kad smo sami mi klijenti. Da. Znaš kako, 6 godina, ukoliko se ne varam, je trebao proces rada. Da, da, da. 6 godina smo gradili svoju sopstvenu... Ne, 6 godina smo dobili građevinsku dozvolu za svoju sopstvenu kuću, jer su svi susedi se dali primedbe i pritužili se do takve mere da se jedan sused, francuska ambasada, odnosno rezidencija ambasadora, su se posle svih institucija normalnih za pritužavanje, pritužili još na Ministarstvo za inostrane poslove da mora da ih zaštiti po Bečkoj konvenciji iz godine 1800, ne znam koje, kao strano predstavništvo u Sloveniji, da će prašina sa našeg gradilišta da smeta njihovim ambasadorima. Tako da je to trajalo endless. I posle građenje i rušenje je trajalo još sledeće 3 godine. Tako da je u suštini to projekat u trenutku kad smo se mi stvarno uselili, taj ideja je bila stara 9 godina. Da, gotovo decenije. Tako da bi onda apsolutno nešto već drugo napravili. Tako da kao klijenti sami sebi nismo bili neki genijalni klijenti. Sada, posle 20 godina biroa, smo se odlučili da napravimo 2 projekta u kojima ćemo mi sa jednim našim prijateljima funkcionisati kao investitori. To je prvi put u našoj karijeri i jedini put. Mi smo to sad napravili samo kao eksperiment, zato što smo rekli, ok, toliko već 20 godina radimo za druge i na neki način samo bunimo kako nam drugi sole pameti, koliko mi to bolje bi znali kad bi bili sami. Evo sad smo napravili te 2 situacije, jedna je gotova, jedna počinje se gradi, gde smo mi istovremeno na neki način klijenti, naravno sa nekim financijama koje dolaze od drugde. I nije bilo loše iskustvo, ali ga nećemo ponoviti. Zato što, iako je finansijski, da kažeš, više rewarding, je rezultat, naravno, ako si developer je bolji nego ako si projektant, ali u suštini smo se odlučili da to smo probali, videli smo kako to funkcioniše, imali smo relativno, makar sa prvim, imali vrlo uspeha, da kažeš, ako je monetarni uspeh neka mera uspeha, ali u suštini to nije naš job. Nas u suštini zanima projektovanje, ne zanima me da toliko vremena izgubim posle sa bankama, kreditima, ugovorima sa izvođačima i glupostima, tako da ćemo to raditi da prepustimo developerima. Tako da mi ostajemo na neki način projektanti i to je naš core biznis i to, mislim, nekako nas najviše veseli. Nije da nas najviše zanima i najviše veseli. Nažalost, nemamo više vremena, ja se nadam da ćemo imati priliku da nastavimo ovaj razgovor nekad u budućnosti. Uživajte u ostatku vikenda u Podgorici i Crnoj Gori. No, hvala. Svaku sreću. Hvala.